ja, kaj je malo broj prije, brana? Kaj je uvati od toga? E, to je sam bio taj moment, zato mi rekao idem van. Ja znam da ću tako da reakcijati. To tako je, ako ne mogu da promijem. Moramo da razgraničimo onda. Ako se prose nedelje sprdamo, i smesto ti, nemo za ove nedelje da se ljuši.